Pam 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 neke moje utiske, odnošno mišljanje o finalu i a, o tome sa kako je samo finale proteklo, kako je prošao naš predstavnik grupa Hurricane, da li je samo glasanje bilo namešteno ili nije i pričaćemo pričat ćemo o pobedniku Eurosonga Italiji, tako da nam znači se ovaj video svideti, zato obavezno ga lajkujte, naravno, pretplatite se na moj kanal za ošlovakih klipova, i ono kliknite na zvonce kako biste dobili notifikaciju čim izbacim novi video, a mi hajmo na samo uh, video. Što se tiče Eurosonga 2021. godine, on je održan u Rotterdamu u Holandiji inače Eurosong je trebao prošle godine da se održi u Rotterdamu u Holandiji, ali zbog korone virus, zbog pandemije koronavirusa prošle godine Eurosong otkazan, tako da je održan ove godine. Inače fija, sam Eurosong se održa u Rotterdamu u Yahoo areni, bilo je dve polufinalne večeri i naravno finale koje se završilo sinoć. U a, finalu je bilo ukupno 26 a, predstavnika, odnosno država. A, pet država je bilo direktno plasirano plus pobednik Holandije. Direktno su bili plasirani Engleska, a, Španija, a, Italija, Francuska a i naravno a, Holandija koja je bila direktno plasirana u a, finale kao pobednik što se tiče samog a, finala a, Srbiju je predstavljala grupa Hurricane koju čine Sanja, Ksenija i Ivana što se tiče naših predstavnika mi smo zauzeli 15. mesto na Eurosongu i onako bilo je i zaočekivati a po mom nekom mišlju onako pesma je bila ono ok, ništa specijalno mada je po mom nekom mišljenju baš što se mene lično tiče, bolje zvučala verzija na engleskom jeziku i po mom nekom mišljenju trebali su da peva i verziju na engleskom jeziku i ako nemam ništa protiv što su pevali na srpskom i to je to jedan plus što su odlučile da na srpskom pevaju, ali mi je nekako bolje zvučila ta verzija na engleskom i možda bi imali i neki bolji plasman da su pevali na engleskom, možda i ne bi otku znao. Inače, što se tiče samih glasova žirije, sad ću to da vam pokažem, stručni žir je glasao tako da Švajcarska bude prva sa 267 bodova, Francuska da bude druga sa 248 i Malta da bude treća sa 208 bodova, Italija da bude četvrta sa 206 bodova i Irska da bude peta sa 190 i uh, 8 bodova da 198 bodova. Inače kao što vidite od članova stručnog žirija Srbija je dobila samo 20 bodova i bila 21. što onako razočaravajuće, ali šta je tu je, uh, što se tiče nas, dobili smo samo jedan glas od Albanije, 12 glasova od Makedonije i 7 glasova od uh, Hrvatske dok nam ostali nisu dali niti jedan jedini glas što je onako bilo malo razočaravajuće, ali šta je tu je i onako nekako je glas, glasanje samo stručnog žire delovalo kao da je namešteno, bare to neko moje mišljenje, jer su stalno jedni te isti dobijali glasove, stalno su Švajcarska, Francuska, Malta, Italija, iz Island i tako ti jedni te isti stalno su oni dobijali glasove žiri, samo je bilo pitanje ono, ko će dobiti 12 glasova, a ko će dobiti ono manji, samo su sjedni te iste vrteli, dok kada je bilo glasanje publike, onda je to bilo malo drugačije. Što se tiče eto, nekih zanimljivosti, Velika Britanija je dobila nula glasova od stručnog žira, znači niko nije glasao za Veliku Britaniju, iako su oni a, doveli onog poznatog pevača, njumana, a, tako da... Isto onako neka a, zanimljiva činjenica je da je Velika Britanija dobila i nula glasova od publike, takođe nula glasova od publike dobila je i Nemačka, dobila je i Španija, dobila je i a, Holandija što je onako bilo malo a, razočaravajuće, ali a, šta je tu je ono nije onako Skoro se dogodilo da neko baš ima nula glasova, da a, ne dobije nijedan pojanj, ali eto, to se dogodilo sa Velikom Britanijom koja baš i nema sreće na Eurosongu. A, inače, a, ajmo da kažemo, Velika Britanija kao neki moralni pobednik Eurosonga, baš se tako osjeća ona i njihov predstavnik, eto, dobije nula bodova, duplu nulu, ali eto, on je opet se onako radovao i ono nije bio tužan. E, tako da ono što se tiče dalje nekih zanimljivosti na primjer Australija koja je nastupala u prvom polufinalnoj večeri nije došla u Rotterdam da peva svoju pesmu nego su postali backup nastup zato što je njihova predstavnica bila zaražena koronavirusom pa nije mogla da dođe e, takođe i irski predstavnici su a, bili odsutni sa a, Eurosonga zato što su kada su došli u Rotterdam, a dva člana su bila pozitivna na koronavirus pa su oni bili u karantinu u hotelu, pa je pušten njihov nastup sa parobe. Tako da ono inače Irska je dobilo onako solidan broj glasova što je onako bilo i on OK dobila je 188 glasova od žirija i bila je peta na listi. Tako da ono što se tiče glasova publike, glasovi publike su bili onako dosta zanimljivi e, kada su voditelji krenuli da a, ono, pričaju ko je koliko dobio glasova publike, krenuli su po onako poradosledu ko je bio onako poslednje rangiran i kada su krenuli Velika Britanija 0, Nemačka 0, Španija 0, Holandija 0, svi su bili u šoku i stvarno sam bio u fozonu novata, fakt šta se ovo događa, nešto mi je tu sumljivo delovalo, međutim, Eto, Srbija imala tu šan, tu sreću da je dobila 82 glasa od publike, da, 82 glasa je dobila od publike i na kraju je završila na 15. mestu, inače što se tiče glasova publike, eto, meni je bilo zanimljivo onako da je Ukrajina dobila dosta glasova publike, malo se meni iskreno ta ukrajinska pesma nije svidela, onako mi je ona sama a, likuša koja je pevala pesmu nekako mi je bila antipatična i po mom nekom, rekao, mišljim, mi je kao neka narkomanka, sad možda grešim, možda sad neko da me hejtuje, da me napada u komentarima, ali eto, ja ona je meni uh, tako delovala kao neka narkomanka, mi je izgledala, Inače, što se tiče ove pevačice iz Malte, onako njena pesma je bila onako ok, ništa spec, meni se nije ništa posebno svidela i vidi se onako da je ona baš bila dosta nervozna kada su bili glasovi, kada su se delili glasovi od publike, onako stvarno je stvarno bila u nekom fazonu, kada su pojedine dobijali veliki broj glasova, bila je u fazonu, ono, ma daj kao ono, otkud njima tolke glasovi i slično, ali eto, ipak Malta je dobila čak i manje glasova publike, od nas dobila je nešto oko 40 glasova od publike, tako da je dobila čak manje glasova i od nas, ali eto i male sreću da je bila miljenica žirija, pa je žiri njoj dao više glasova. Inače, zanimljiva činjenica je da je, na primjer, ko je još dobio dosta glasova od publike, Finska je dobila dosta glasova od publike, što je isto onako bilo ono iznenađujuće, mada onako Finska pesma bila onako po meni okej. Okay. A, inače, pesma koja mi se je svidela, a, onako baš bila je pesma od Azerbejdžana, bila je a, pesma, pesma od Švajcarske, Švajcarska je imala stvarno lepu pesmu, onako, ja sam onako poteno navijao da i Švajcarska pobedi, Francuska onako je imala lepu pesmu, onda još od tih predstavnika koja je imala lepu pesmu, sad ne mogu tačno se setim ko je šta peva, na ona pesma Hari Matahari je isto onako bila po lepa pesma, meni su onako svidjela, onda ono El Diablo isto bila lepa pesma, onda ova što je pevala, nastupala za San Marino, pa što je dovela onog poznatog repera, uh, Love Rida, je isto onako pesma bila onako zanimiva, lepa. Eto, jedino od tih nekih pesama koji se meni nešto specijalno nisu svideli bila je a, pesma od, ajmo da kažemo, Ukrajine, bila je pesma od Malte, a, bila je pesma od Belgije, ona mi se isto nije nešto specijalno svidela i a, manje više sve su ostale bile pesme ono okej. Okay. Tako da kada su stizali onako glasovi e, publike i kada su onako prozvali Italiju, Italija dobila stvarno veliki broj glasova i zašla je prva na tabelu i a, bile onako, a, ostali su samo da dobiju glasove Malta, a Švajcarska i Francuska i onako svi su strepeli ko će koliko glasova dobiti, ko će da pobedi. Nažalost Malta je dobila samo 40 glasova i njihova predstavnica se onako baš nešto a, e, onako razočarala, smatrala da će da pobedi, potrebno se nadala, ali eto nije. Inače, što se tiče dalje glasova, a, Francuska je dobila isto lep broj glasova, završila je na drugom meštu, a, Svajcarska na kraju je završila treće ako je bila prva posle glasova žirija, i na kraju Italija je pobedila, Italijani su pobedili, tako da, ovi ovde likovi su pobedili, i onako pesme, onako bila okej, okay. meni se pesma svidela, kažem, opet nije ništa specijalno, u pitanju neka hard rock pesma, Ali sve to meni ta pesma svidela. Onako mogu bi da je slušam. I to je to manje više što se tiče naših predstavnica, sad ćemo malo više da se fokusiramo na njih. Ono, po mom nekom mislim, ja mislim da su one uh, sebe precenile, onako, mislim da su one očekivale da će dobiti neki uh, visoki plasman, da će ući lupom u top 10 ili top 5 njihova pesma I da su onako bile, onako, više su, onako, bile su dosta samouverene kao ma mi ćemo biti top 10, top 10 sigurno Ali eto, završile su na uh, 15. mestu i sad uh, svi su onako pričali o njihovom nastupu, svi su ih hvalili A sama njihova pesma Loco Loco je imala dosta pregleda na YouTube i sve, ali eto, žiri nije bio naklonjen prema njima. A, da su dobili više glasova od stručnog žirija, možda bi imali neki bolji plasman, ali eto, dogodilo se to da smo samo dobili 20 glasova od stručnog žirija, što i nije nešto sjajno. A, tako da a, manje više to je to što se tiče Eurosonga eto ove o debate su pobedile ovaj hard rock band je pobedio a, naredne godine će biti u Italiji Eurosong ostaje nam još samo da vidimo ko će predstavljati Srbiju a, da li će biti opet Beovizija za izbor predstavnika ili će se to održati onako bez nekog takmičenja Također, da kažem, ovaj ovde Bata, John Newman je a, moralni pobednik Eurosonga, eto dobio je duplu nulu, inače Velika Britanija i nema neke uspehe na Eurosongu, uvek su bili a, na dnu tabele, ali eto, ovo mi se put dogodilo da su stvarno uprskali, eto, postavili su tog a, Johna Newmana a, da bi kao on a, a, dobio neki bolji rezultat, kao on je neki poznati engleski pevač britanski, međutim, on je dobio duplu nulu, a, sad da li je to samo glasanje a to već kad smo se dotakli te teme da li je samo glasanje bilo namešteno pa sad ne mogu sad no, ja baš lično sudim o tome da li je bilo namešteno ili nije dosta je bilo onako čunih nekih okolnosti, na primer znate svi da je Velika Britanija napustila Evropsku uniju, zašla iz Evropske unije i onako suviše je onako čudno da baš ona dobije nula bodo, da baš niko ne glasa za nju, ajde ok, dobili su nula bodova stručnog žirija, nije niko teo da glasa za njih tamo vamo, ali mi nije jasno da baš publika, da nije niko glasao za njih, to onako malo čudno i eto kao što vidite ovi ovde likovi su pobedili i oni ću predstavljati a, tačnije njihova zemlja će biti domaćin Uh, sledeće godine za Eurosong uh, i ono, uh, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nastavljam se video s video ako vam se svi dobao da lajkujte naravno, preplati se na moj kanal uh, mi se vidimo u nekom narodnom videu, a do tada veliki veliki pozdrav i ovo je bio Eurosong 2021. održan u Rotterdamu uh, tako da ono, eto neki moj utisni, neko moje misljenje o Eurosongu ove godine, eto opet ponavljam što se tiče naših predstava pesma im je onako bila oke okay, ništa specijalno, mada se meni više svidela a, verzija na engleskom jeziku nego ova naša verzija na srpskom, a, što se tiče plasmana, mislim da je plasman negde i očekivan jer ono nije neka naša pesma bila nešto specijalna da bi mogla da pobedi ono nadal se ćemo biti bar u top 10 ali eto nismo bili bili smo 15 što opet i nije loše s obzirom da je eto videli ste kako su prošle druge države dosta njih je dobilo i po nula bodova ali šta je tu je eto isto sam pam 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 pam